Ana Nikolić tokom emisije Radio Amnezija došla je do saznanja o flertu među Aleksandrom Vučenovića i Stefanom Kordom, pa je odmah utrčala u radio i ispolivala ih jer joj rade iza leđa. Aleksandra Kejoti se najviše sviđa od muškaraca u kući. Glasilo je jedno od prvih pitanja koje je Munja postavio. Korda, gruja i čuba, kazala je Aleksandra. Korda. Pitao je Munja. Da, sinoć me je gledao silo veće i pokazivao mi je jezikom, kazala je Aleksandra, jel tebi ne predstavlja problem što je on zauzet? Munja je upitao Aleksandru. Pa ne mogu protiv svog osjećaja, rekla je Aleksandra. Korda, da li si namigivao Aleksandri? Pitao je Munja. Nisam, ona je lepa devojka, ali meni je moja Ana najlepša, kazao je Korda. On je silo veće išao i tražio za mene pivo, kroz smeh rekla je Aleksandra. Nisam za tebe, kazao je Korda. Dragi, što si besan? Pitala je Aleksandra. Nisam, nego neću da kvarim moj odnos sa Anom, kazao je Korda. Pravite mi problem sa Anom, 11 mjeseci sam sa njom, nemojte me je zvijezdica ATI, dodao je Korda, nakon upada u studio. Ana je otišla u sobu i upala u totalni očaj. Aneli je odmah pritrčala da pruži utehu takmičarki, on se loži, fino promeni mesto i nemoj da sediš pored njega. Vidiš da on nije normalan, nemoj da plačeš, lazala joj je Aneli. Kako mi srce lupa, kazala je kroz plač Ana, smiri se, molim te, kazala je Aneli, poloću ih vodom, jeste čuli šta pričaju? Bukvalno se smeju, dodala je Ana, ajde smiri se, ne treba ti on, doći će neko novi, rekla je Aneli.